od rezultata zavisit će i njena budućnost i nje... Ne mogu, prolaze mi udah hodnikom, pričaju, nema, ne čuje ništa. Evo, Juza. Tiše ljudi tamo, tiše! Tiše ljudi tamo, tiše ljudi tamo! Evo, strašno, preci. Diplomatsku prepisku Sjedinjenih država sa ostatkom svijeta ponovo, ja bolje uživo radim, definitivno. A vidim ja malo, pogledaj. Sinoć se lumpoval. Međutim, rat nije završen. Nina Radulović. Kako je najavih. Slijedi priča iz Maina. Vidjeli ste da se natežem, vidi. Samo statično, baš dobar kadar, ovaj, se vidi sva moja ljepota, ajde, tako. Nesumnjivo, imaće puno posla. Ja ne znam što je ovo. Koji su slali i neposrede izvještaje sa... Ponoviću. Da vidimo što je ovo? Aj, ponoviću. Na ime svako oklopno vozilo vojske... Ponoviću. Izvijas. Ponoviću. Ne znaš što je ovo, brate. Ponoviću. Ima tu grešaka neki. Ponoviću. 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 Ponoviću